Dobar dan. Jel dolazite kao komšija? Mi smo prijatelji. A, prijatelji? Da. Malo posla ima, nema posla. Nema, ne. Svako je uzal da radi sam sa sobom. Da. Nema posla. Nema posla. Majstor Sika čeka, sedi keka i penziju čeka. Sedi? Sedi keka i penziju čeka. A, keka to znači... Pa čeka, keka. Čeka. Eto, si, osam... Da. Ti si građanin, znaš ko je to, keka. Da, da. Kažete mi, ovi buvljaci, Kinezi, vam uzimaju posao? Ma kako da ne, to je... To je ovaj... Ne, prvo, nekvalitetna roba. Drugo, mnogo jeftinja u odnosu na mene. A što je nekvalitetno, to je... Ubija vam sve. Prvo pitanje. I uzima vam mušterije? Kako da ne. Nemam. Jer vi dođete kod Sike na kaficu da popričate, vidim, to je uvek bilo tako. Dolazim i u radnju i kući, bilo gde. Prijatelje. Družimo se. Vi ste stariji od njega? Moja je unuka kod njih snajka. A, prijatelji? Da. Odlično. I plus toga mi smo odavde ti obarci, rođeni ti obarci. Rođeni Tijabarci, rođeni Piroćanci. Piroćanci. Da. Znam ja... Doseljenici nismo, seljaci nismo... Čistokrvni građan. Ja sam se rodio u Babunkutu, u Guševicu tu dole. Munatoč Harat da. Je kupio od mog oca. Tu, a? Da, a mi smo otišli na kraj grada. U tamo u rezervatu Cigan Malo. U rezervatu? Da. Što odavde su vas oterali ili ste prodali to buni? Pa znate imovinske odnose, brat, sestra, on no, kao da. Stariji, on je to prodao i podelio. Da. Kako Sika, gledate, Sika, radi dobro, on je vredan, pošten čovjek. Sika je majstor, poznavac materijala, on poznaje, učio je od svoga dede, od oca, on, je on sad poznaje strukturu materijala. A neko ko ne zna, on ode kupi nešto tamo, nekvalitetan materijal. Da, da. Posle dođe kod njega, pa kaže, majstore, može li? Može, ali ja to treba da doradim, da uradim, da bi to došlo. Tako je. Mater, naprimjer, sekiru on kupi, ona se iz... nekvalitetan materijal, ona se iskrivi. Ja vam to govorim iz iskustva, zato što sam ja mašinac u penziji. Gde ste radili? Radio sam u Tigaru, stari pogon sam učio zanat, metalostrugar, a posle sam prešao, kompletan Tigar, stari pogon je prešao Sarlak. Tigar Sarlak je bilo nekako. O, kako ne. Vi znate to. I onoga, zaboravio sam moje direktore. A kažete mi, kad za treba nešto, jel pomognete si? Kako je... da ne, nisam tu. Vi ste stari od njega. I u savjetima, i u poslu, i u bilo šta. Tako je. A i dobar sam u marketing, vidim da ga da, lepo hvalite. Nema koji da čuka, ja odnem čukati čukam. Da se čuje zvuk. 70 godina. Pa mi smo tu, vi ispisnici. Pa vi ste stari od mene. Malo. Nemoj. Vi ste sa Skobalja, sa Zlovca. Da. Ja sam 48, a vi? Ja sam 49. A, ja sam Skari. Vi ste Skari. Ja jel da? Da. Poki, Pujka, Ranko. To ćemo drugu priču da pričamo. Sad mi je Sika tema. Sika je majstor, ali se bori za goli život. Država ništa ne pomaže? Nema tu subvencije, nikakve nema. On čeka jadan od jutra do sutra. Ko došao, dobro došao. Kad najviše ima posao, on ima svoji prijatelji, drugari. On presto da uzne kintu, da plati porez, on mora s njima malo da... Jer nikog ne isteruje, oni su... Kafa, rakijica... Ima sve kod njega, i kiselo meze i slano meze. Posle kako se završi. Ali on održava to. Održava, to je tako bilo u ovoj radnji, tako će ostati. Nekad, tako je. Kod svih zanatlija se dolazilo, Piroćanci su govorili, moja baba je govorila, na posaduk. Eko je. Jel tako? Tako je. Stari Piroćanci od pijacu svrate ostave torbu, koji ne sme kući da puši ili da pije, on tu, a puši, pije. Posledi pola sat, onda nastavi.
ovo su Tigrovci, sve starogradske plemići. Tako je. A vi znate dobro i Štikinog oca? Kako da ne? Vi ste s njim prvo počeli. Ja znam i Selima. Ja sam... Selima Gičević, to kad se kaže kod Selima, to je kao kad kažete... Tako je, tako je. Oni su bili troje ovde. Konkurencija je bila, ova su dva brata ispred, bili kao jedno. Ko je bio Stevan Mihajlović. Aha. Pa Selim Durmišević. Selim Durmišević, kako je? Pa ovo je Selima Gičević radnja bila. Pa je nastavio Hama Gičević. Da, Hama, znam i Ham. To je njegov otac. Kako ne? Je li živ Ham? A, ne. Ne? Umro je pre 11 godine. 11 godine kako je. Mlad je on umro. U 73. godine. Siniša? Da. Štete, nema naslednika. Nemamo. Neće niko. Mladi se pogospodili, da tako kažem. Deca su mu školovana, ne uče ih to... Pa to je veliki uspeh, on je decu izveo na put ovim nakovnjem i čak. Da Čekić i nakovnje. Radnja, mora da radi nadalje, koliko... On ima mnogo prijatelji, zato on obstaje ovde. Pomažu mu, odmažu mu, ali su tu, uz njega. Donesu ponekad kafu, piće ili samo sikadaj. Slika i daje i davaju. To je vašto. Dobro, Siniša, znači da rezimiramo. Država ništa, grad ništa, s ovih 10 prstiju, nakovanj, i to je to. I prijatelji, bez prijatelja ništa. Bez prijatelja ništa, tako je. Dobro. Ništa da vas... Čekit ćemo i dalje mušterije. Da. Evo da im kažemo, dođu je ovde, kako ste rekli, najbolji... Materijal i kvalitet sigura. Poznaje strukturu materijala, poznaje materijal. Ako ne poznaje strukturu materijala, on ne može da zakali. Nijedan sekač, običan špic ne zna da zakali. Okay. On je to naučio od starijih. Ja vam govorim to iz iskustva, jer znam o čemu pričam. Tradicija. Tradicija. Tradicija, koliko je to? Selim... Kad je počeo Selim da radi? Posle rata je počeo. Tradicija više od 100 godina. Više od 100 godina. I sad kad ode Sika u penziju, onda i tradicija. Ne znam ko će otvorimo tu neki klub. Šta ćete da radite tu? Pa klub neko otvori. Prijatelj neka kaže šta ćemo da otvorimo. Pa će smislimo nešto? A? Vidimo. Ne ostavljaj ovo. Ne. Mogu. Ovo kao izložbeni paviljon onda napravimo.